slobodoljubivi narode, prijatelji, saborci, sapatnici, drago mi je da vas vidim danas u ovolikom broju, a naročito bi se zahvalila ljudima koji su došli iz Subotice, Novog Sada, Apatina, Sombora, Leskovca, Lebana, Kragujevca, Bora i cele naše lepe Srbije. Došli su danas da kažu, decu vam ne damo. Naslušali ste se mene nekoliko godina, sve znate što imam da kažem. Zato ću danas reč prvenstveno dati mladim ženama, mladim muškarcima, ljudima koji ili imaju decu u ovoj zemlji ili planiraju da imaju decu u ovoj zemlji, što danas postaje gotovo nemoguća misija. Svi znate ako ste pratili da smo ovih godina obišli sve institucije Republike Srbije, sve medije Republike Srbije, svakog relevantnog i govorili o problemima koje imamo sa našom decom, odnosno sa pravima naše dece koja se konstantno krše, naročito unazad nekoliko godina od kada je ova vlast na vlasti. Međutim, nigde, ua! Nigde nismo našli razumevanja. Ministarstva Šarčevićeve Lončareva su nas odbijala da nas prime. Institucije su davale neke stidljive odgovore. Mediji se ograđivali, cenzurisali, satanizovali roditelje, govorili o nekim antivakcijalnim lobijima, huškali javnost na sve koji hoće da očuvaju zdravlje i prava njihove dece. Mi smo danas ovde ispred ove institucije, jer se u Srbiji šuška da se ovde u ovoj zgradi sve završava i počinje. Zbog toga smo ovde, jer ako je tako, onda očekujemo od predsednika Republike Srbije, za koga do duše nismo glasali, ali je na toj funkciji da ispuni naše zahteve. Ukoliko se to ne desi, daće nam pravi znak za ono što slutimo odavno, a to je da ovom zemljom ne upravlja njom, već upravljaju okupatori koji su 2000. godine došli ovde i okupirali naše institucije. Obaveštenih službi i instaliraju ovde kvazi elitu koja sada kroji nama živote i donosi zakone. Sve je počelo na Kosovu i Metohiji, u ratu gde smo se odbranili od 19 stala, od 19 zemalja koje su krenule na našu Srbiju. I tada smo se hrabro branili i tada smo stajali na mostovima, pa onda ćemo stati i za našu decu. Kada je prvo dete na Kosovu i Metohiji ostalo da živi u getu, morali smo da znamo da će to doći ovde i da će i naša deca živeti u getu, živeti u besmislenim karantinima, živeti životom kakvom se nikad nismo nadali da će živeti. Da će nam sve slobode biti oduzete, isto kao i našoj braći na Kosovu i Metohiji. Zato je ova naša reakcija verovatno zakasnela. Da smo branili na vreme njihova prava, imali bi danas odbranjene i naša prava. Ima ljudi koji se pitaju šta ćemo mi ovde, ko to dira našu decu, šta mi izmišljamo, šta mi teoretišemo, mi smo teoretičari zavere i tako dalje. Ti ljudi ili ne znaju kako se u Srbiji živi, ili su plaćeni i zlonamerni da to govore. To govore i mnogi mediji, ovde vidim neke kamere, ne znam da li su prijateljske ili neprijateljske, ali ih molim da makar minimum neke novinarske etike ispoštuju i prenesu doslovno šta je rečeno na ovom skupu. Dok mi znamo ili ne znamo, u Srbiji se vrši pravo otimanje dece od strane centara za socijalni rad. Imali smo skoro slučaj devojčice iz Zaječara čiji otac tražio pomoć na
društvenim mrežama, koji nije znao gde mu je dete, koja je oteta iz hraniteljske porodice, bez reči, bez najave. To nije ni prvi, ni zadnji put, nažalost. Šta je uradila vlast? Šta su uradili mediji? Kada se javnost, naravno, normalno pobunila sa razlogom. Pa mediji su krenuli da puštaju ministra Đorđevića, koji je već za jedno dete rekao da je oduzeto zato što je imalo šugu, a poltroni vlasti u obliku raznih javnih figura su krenuli da pričaju kako je otac devojčice pedofil. Dakle, time se služe ljudi koji hoće da zataškaju ono što je vidno svakome normalnom, a to je da centri za socijalni rad protivustavno oduzimaju decu od roditelja u Srbiji. Ovde smo izbog dečaka iz Novog Sada, koji je preminuo 3 dana nakon vakcinacije. Živ, zdrav, pregledan, odmah nakon vakcine, 3 dana nakon vakcine je preminuo iz punog zdravlja. Lekar je rekao da je bio zdrav, nije rekla majka, pošto su nama majkama oduzeli sva prava, pa čak i da govorimo o tome kako su naša deca koju smo rodile i nosile 9 meseci. Ovde smo i zbog njega, i zbog njegove majke, i zbog njegove porodice koja neće pustiti da nas razlače raznorazne budale po sudovima i govore da smo nekakvi antivakseri, nego koji će do kraja ispitati šta se to daje našoj deci, jer se daje službena tajna. Koje službe i čije službe? Ovde smo i zbog majke iz Smederevske Palanke, koja je za Boga odbila da stavi deci krpu preko usta i nosa. Bravo! To odbijanje Centar za socijalni rad u Smederevskoj Palanci je shvatio kao zanemarivanje deteta. Dakle, podigneš ga do 11. 12. godine, zdravo pravo, odlični đaci, i onda ne poslušaš spikere Svetske zdravstvene organizacije Kone i Kisićku i ne staviš im krpu preko nosa. I šta sledi? Centar za socijalni rad i pretnje otimanjem dece, isto kao i u slučaju vakcinacije. Otkud ovo ludilo? Da li smo mi ovako u našem detinjstvu čuvili iz ove slučajeve? Sigurna sam da niste. Svi su živeli normalno, ovo je bilo izuzetno retko. Pa time što ovom zemljom ipak ne vlada, nažalost, ni ovaj ispred čije smo rezidencije došli, on samo izvršava nalog. Ovom zemljom vladaju nevladine organizacije. Zakon o pravima deteta koji nam se sprema, a koji predviđa raznorazne stvari pod jednom ideološkom konstrukcijom koja se zove najbolji interes deteta, sprema nam situaciju koja se dešava sada u Skandinaviji i u zemljama zapada. Zvala me jedna naša žena pre neki dan, ona je baka dece. Njenoj ćerki po anonimnoj prijavi oduzeto je 3 dece od 3, 2 i 1 godine. Ekspresno su dobili rešenje da se devojčica od godinu dana daje u gej porodicu. To je Beč. Ako znamo da je nama na vlasti premijer ove zemlje već drugi put osoba koju niko nije birao, za koju niko nije digao ruku, a Boga mi, za koju niko nema ni lepu reč, koja u svakoj normalnoj zemlji nikada ne bi prošla bezbedonosnu proveru, ta osoba je nametnuta direktno iz naleda da bude premijer ove zemlje, da uvodi digitalizacije sa svojim bratom, da uvodi seksualizacije, da uvodi ministarstva za rodne ravnopravnosti i ostale stvari. Treba shvatiti da i ta organizacija koja je postavila i mnoge druge ozloglašeni fondovi koji se plaćaju i sa zapada, a boga mi iz našeg budžeta, upravo pišu zakone i određuju da li ćete vi da stavite preko nosa detetu krpu ili nećete. Zakon o obaveznoj vakcinaciji iz 2016. u članu 32. pod njihovim pritiskom, jer NALED inače ima saradnike i među farmaceutskim kompanijama, kaže da niko ne može da odbije obaveznu vakcinaciju. Niko od vas, svih koji me gledate. Pitanje
najava da će Lončar ili neki drugi ministar da donese odluku da smo svi dužni da se vakcinišemo. Da li to bila ova izmišljena korona? Kupujemo, ne? Čujemo se. Dakle, i taj zakon su pisale one, i zakon o pravima deteta pišu one. One sede u Savetu vlade Republike Srbije o pravima deteta. Osobe iz UNICEF-a, osobe iz nevladinih organizacija koje finansiraju Rockefellerovi fondovi, fondovi za otvoreno društvo i ostali. Ono što hoću, braćo i sestre, da vam kažem, je da je sasvim izvesno i sasvim dokazivo da šačica globalnih psihopata koji sprovode ceo projekat korone i koji vladaju i regulišu sve zemlje, pa i ovu našu 20 godina unazad, odlučuju da li ćemo mi da se grlimo i ljubimo, da li ćemo da vidimo ili nećemo svoje roditelje, da li ćemo da vaspitavamo i nećemo svoju decu. Ovo nije političko pitanje. Ovo nije pitanje da li se ja ili neko od vas dopada nekom ili ne. Da li je levo i desno. Ovo je pitanje opstanka. Sve ovo što nam se dešava ne može se shvatiti bez duhovne perspektive. Neko je ima, neko je nema, nije obavezno. To je svačiji izbor. Ali ja ću vam samo navesti nekoliko stihova iz pesme Vladike Nikolaja Nebeska liturgija, pa mi vi recite da li prepoznajete ovo vreme u njoj. Još zaveza noge u Srbina, da ne smije slobodno hoditi, osim tamo kud ga konop vodi ili kundak goni. Još zaveza ruke u Srbina, da ne sme radit van kuluka, niti sesti, niti hleba jesti, bez satanske gorde zapovesti, niti djecu svoju svojom zvati, nit slobodno misliti i disati. Jel možete da dišete slobodno? Da mislite slobodno? Jel imate pravo na svoju decu? E pa decu im nećemo dati i decu ćemo braniti svojim životima. Čujte svi! I bolje bi bilo da se neko ovaj koloniji urazumi nego da ovde pada krv, odbite od naše dece, dale ruke od naše dece. Retki su ljudi, intelektualci, lekari, pravnici, koji hoće da pomognu roditeljima koji se već nalaze u neverovatnim situacijama. Ali jedna i jedina od njih, koja je stala uz mene i u celu ovu borbu i sve vas roditelje, koja je išla na te njihove javne rasprave o zakonu o pravima deteta, koja brani srčano kao lav, ne volim te rodno ravnopravne lavice, ona je lav, roditelje na sudu kada su optuženi što ne vakcinišu svoju decu službenom tajnom, je Milina Dorić, advokat i, kao što sam rekla, lav. I sada je pozivam da vam se obrati, kao što i pozivam njene kolege da stanu i da brane ustav ove države. Dragi prijatelji, došli smo u ovu situaciju jer smo čutali. Ne smemo više to sebi dozvoliti. Nemojmo misliti da to što se desilo Ljubiši, Đorđu i ostalim roditeljima ne može da se desi i nama. Moramo biti spremni da u svakom momentu kažemo decu im ne damo. Pokret Živim za Srbiju. Pokret Živim za Srbiju, dr. Jovana Stojković,
Organizovali su peticiju za izmenu porodičnog zakona. Peticiju možete potpisati. Pre svega, ne želimo da nam kojekakvi radnici Centra za socijalni rad utvrđuju koji su to najbolji interesi našeg deteta i naše dece. Neka nas manu toga da su rizične vakcine u najboljem interesu naše dece. Mi smo vrlo humani i imamo fantastičan predlog za sve plaćenike i paćenike. Neka oni lepo te vakcine daju sebi i svojima, a za nas neka ne brinu. Malo nam je muka od te njihove brige. Malo nam je zlo od te njihove brige i te njihove brižnosti za nas i za našu decu. Malo nam se smučilo to kako se ponašaju. Brane nam da dišemo vazduh, kiseonik, da idemo na sunce. A sve pod velom prava na zdravlje. Malo sutra, e pa nećemo se tako igrati. Vaš bezobrazluk, sad se obraćam njima, dakle vaš bezobrazluk je prešao igricu. Ovo je poslednji level, što bi klinci rekli. A nakon posljednjeg levela ide game over. Taj game ćemo mi overiti. Nego šta? Mi! Ljudi, ne dajte svoju decu, jer po porodičnom zakonu vi imate obavezu da zastupate najbolje interese vaše dece. Vi ste rodili tu decu i vi negujete i školujete i vaša deca su vaša. Nije vaše dete na ovaj svet donela vlast, niti ga je stvorilo ministarstvo. Vaše dete je vaše. Oni svoju decu čuvaju od rizičnih supstanci iz vakcine. Čuvaju ih i sebe i svoje. A šta smo mi, neki kunići, poligon za istraživanje? E, nećemo se tako igrati. Ovdje tražimo i da se roditeljima pomogne na adekvatan način i to tako što će se u situacijama kada zaista je u pitanju nemaština dati biološkim roditeljima isto ta novčana sredstva koja planiraju da daju i koje uveliko daju hraniteljima. Tražimo da se zabrani davanje dece iz Srbije stranim usvojiteljima. Imamo mi dovoljno naših ljudi iz Srbije koji žele da usvoje decu. Moramo braniti pravo nas i naše dece, nema nam drugi ljudi. Tu smo i borit ćemo se do kraja i više od toga ako treba, a treba će. Niko vas neće praviti u nesavesne roditelje samo zato što dovodimo u pitanje ovu struku, bruku, koja treba odavno da je u zatvoru. I sada nešto za kraj da kažem što nisam baš planirala, ali morat ću. Želim da se izvinem svima, eto, ali nešto intimno želim da kažem. Znate kako, ja sam roditelj i ja bih za svoje dete sve uradila. Ja bih za svoje dete umrla, ginula, poginula. Ali isto tako za svoje dete spremna sam i da ubijem. Taj institut nužde, institut samoodbrane, čudo jedno.
Dakle, ja bih za svoje dete sve. Pa, imam jedno pitanje za sve te ljude koji nam kroje sudbinu i koje tamo sede po centrima za socijalni rad. Da li su oni na isto to spremni zarad svog posla, zarad svog radnog mesta? Jer ja sam na ovo spremna za svoje dete i za život svog deteta. A da li su oni spremni zarad svoje radnog mesta da učine isto to što sam ja za svoje dete? Ne verujem da su za to spremni. Tako da, toliko o tome. Imam jednu pesmu isto samo, evo ovde, pošto ovo će gledati. Ovo će gledati. Gledaće Srbija. I predsednik SNS-a i Suzana Vasiljević i Darija Kisić i Kon i svi ostali. Pa želim jednu pesmu koju sam napisala prošle godine, kratka je, neće dugo. Decu vam ne damo. Od kada za sebe znamo, stalno nešto treba da damo. Mladost, život, teritoriju, naše najdraže, sada i decu našu traže. Pitamo se čije je dete naše. Večito neki rat, borba i strah. Večito tamno nebo, nemir i mrak. Srbiju razarali, ko je kako stigao, i neprijatelji i prijatelji lažni. Lagali da će nas čuvati, pravili se važni. Zastavom se pokrivali, za lažnog morala sakrivali. Na ratove huškali, pa se razbežali. Sad mi se čini da je neprijatelj sve bliži, pod velom prava i pravde, zakona i etike, uzeli bi naše potomke. Ali decu vam ne damo. Čujemo pretnje i ucene, dok citiramo zakone i konvencije, žele da nam stave ruke na lisice. I decu da nam odvode. Ali decu vam ne damo, jer i teže smo borbe dobili. I Turke preživeli i agresije prebrodili. Ali na logore i zločin imuni nismo postali. Protiv tog kriminala imunizacije nema i ne postoji. Na to imuni nikada nećemo postati. Pravo nas i naše dece zauvek ćemo štititi. Decu vam ne damo. Oprosti agendo što će ti se večno opirati i na slobodu boriti. Oprosti farmacijo što od nas nećeš profitirati i što imamo pravo izabrati. Oprostite što nećemo zavrzati rukave, oprostite što nećemo zavrzati rukave što želimo da čuvamo živote male. Oprostite što vašim ciljevima ne možemo udovoljiti, samo se našoj deci možemo pokoriti. Decu vam ne damo, jedino nam to pravo je ostalo. Mi pa metnih poslova nemamo, sem da branimo naše rođeno. Decu vam ne damo, ni za jedan prema milijarde sto, ni na kakve rizike ne pristajemo. Decu vam ne damo. Hvala. Ja bih samo zamolila gospodina Vladana Srećkovića da dođe, ćerka mu je ovde. Dakle, Vladan Srećković, ćerka je ovde kod nas. Vladane, dođite. Vladan Srećković, da. Tu je devojčica. Evo ide. I jedan izgubljen sat, mislim, ovo ovaj kad... Eto, takvi smo mi Srbi vas da bili, čuvali tuđu decu, čuvali našu ratnu sirođat, podigli, a sad bi ovi da nam objasno da ne znamo ni svoju da čuvamo. I da treba da ih dajmo. Dajemo Šveđanima, samcima, moš misliti šta će im srpska deca. Naši očevi, ja bih pozdravila muškarca ovom prilikom, mada ne pravim nikakvu razliku, prolaze pakao u centrima za socijalni rad.
Cela ova agenda krenula od feminističkih narativa da su žene u Srbiji sve bijene, da vas muž čim dođe kući opauči preko nosa, da je to masovno, da ne to ne radi mala šačica psihopata, već to rade svi, da je to u srpskoj tradiciji, da mi to tako živimo i volimo. Pa su nahuškali žene da izbog svađe zovu miliciju, da muž ide u zatvor i posle toga naravno da od braka nema ništa. Ko ne shvata da su razmirice, pa čak i svađe, jedan deo života i braka, koji može da dovede naravno i do sazrevanja te veze, taj ništa ne zna. Tako je! Ko očekuje? Od svih odnosa na svetu, jedino muško-ženski bude nekonfliktan, ta je budala ili plaćen. Niko ne brani nikakvu vrstu agresije, nasilja, ali ovo što se sada radi sa ovim zakonima je ludilo. Dakle, ja ono što vidim u praksi jeste da ima puno muškaraca koji su na pravdi Boga optuženi od strane žena za razne gnusne stvari koje ih uče žene u centrima za socijalni rad da govore o svojim muževima. Posle 6-7 godina se dokaže da je čovjek nevin, ali je izgubio kontakt sa detetom i dete je poraslo i uništena su dva života. Mnogi očevi se lavovski bore sa centrima za socijalni rad i znaju kakva prljavština tamo vlada. Nisu pravnici, ali kad se borite za svoje dete, vi postajete supermen. Jedan od tih je večera sa nama i ispričat će vam svoje iskustvo. Dušan Barat. Dobar dan svima, ja se zovem Dušan Barac, otac sam troje dece i bijem već 3+ godina bitku sa Centrom za socijalni rad Vračar iz Beograda. Bijem bitku sa kvazi strukom jedne državne institucije koja krši direktno Ustav, zakon o porodici, povelju Ujedinjenih nacija, sva moguća prava deteta koje treba da štite. Oni ih krše, a vlast ne radi ništa da to spreči, već ih u tome podstiče i podržava svojom pasivnošću. Ne postoji osoba kojoj se nisam obratio, a koja je nešto mogla da promeni. Zvanično niko nije prstom mrdnuo. Bilo je tu nekih anonimnih poruka, nemoj, pusti, batali, bit će to, nemoj u medije, time ćeš sebe da uništiš, nemoj vamo, nemoj namo. Evo, ja se ne obraćam medijima, obraćam se vama, roditeljima, prijateljima, pa i neprijateljima. Evo, uništite me, obraćam se ljudima da vam ukažem iz prve ruke kako to izgleda kad padnete u šake, kako je ona kaže, ne vladinim organizacijama koji upravljaju vladinim organizacijama. Pa čekajte, kako može jedna institucija kao što je Centar socijalni rad ide na seminare ne vladinih organizacija? Pa valjda ste učili škole, valjda ste, imate zakon koji treba da poštujete. Vi idete na Kopaonik, na Divčibore, da tamo neki iz nekih tamo društava civilnih pričaju šta vi treba i kako treba da radite. Za mene su rekli da sam rigidan u stavovima kada sam u Centru socijalni rad jednom prilikom izjavio da bih ja za svoje dete poginuo. Evo sad je to rekla i Jovana, sad je to rekla i Milina. Ja sam jedan od roditelja koji bi za svoje dete ubio. Ja sam lud, mene su poslali da idem na neko savjetovalište u Palmotićevu, valjda zato što ja to ne treba da radim. Ne znam, valjda sam ja neki loš otac, loš roditelj. Šta je poruka? Držite šape tih jazbinara iz Centra za socijalni rad dalje od sebe, svoje porodice, svojih najmilijih, svoje dece. Zato što će vas uništiti, razvlačit će vas kao kerovi. To su... Ja ne mogu drugačije da kažem, to je najgora banda organizovanih kriminalaca koji imaju podršku i zaštitu vlasti. Kako izvršne, tako i pravosudne. Mnogo imam da kažem, malo vremena. Punu torbu
njihovih stručnih mišljenja imam punu torbu. 99,9% su laži i neistine za koje oni ne odgovaraju, zato ih i šire. Kažu, mi kao centar, mi brinemo o najboljem interesu deteta. Kog deteta? Mog? Ko ovde može da kaže da više brine o mom detetu od mene? Niko, taj lud. Moja deca trpe 3 i više godina nasilje centra za socijalni rad i kvazi stručnjaka koji za to nisu odgovarali. Zato što su zaštićeni kao beli medvedi. A vi, roditelji, vi ste im meta. Koga targetiraju, ta je puko. Dakle, meni su u centru za socijalni rad koordinator centra, da ne kažem koordinatorka, pitala je da li sam ja svestan da ja ovu državu koštam više nego što vredim. Pa čekajte. Ja ne znam koliko koštam, jer ja nemam vrednost u novcu. Ja ne znam ni koliko vredim. Ja sam moji deci najbolji otac na svetu. Pitan sam to zbog toga što sam tražio vremena da kažem šta imam. Kaže mi, za vas vremena više nemam. Vi niste jedini. Nisam jedini, hvala Bogu. Ima vas roditelja još. Ali nemojte dozvoliti da vam sutra centar za socijalni rad kaže da vi ovu državu koštate više nego što vredite. Niko ne zna koliko vredite. Vi imate vrednost, oni imaju cenu. Oni trguju uticajem. Falsifikuju službene isprave, vrše uticaj na sud, lažno svedoče, krijući se iza nekih titula, iza nekih diploma koje su mahom kupljene u Kragujevcu. Pravnici Centra za socijalni rad, Sopot, do duše više ne radi ta gospođa tamo, je pravnik koja je završila pravni fakultet u Kragujevcu, verovatno kad je u tobu stao da napravi pauzu. I ona vama priča šta vi smete i šta vi ne smete, citirajući neke imaginarne pravilnike, neke zakone koje je tog trenutka padnu na pamet. Etiketiraće vas kao rigidnog, kao ludog, kao čoveka koji ne shvata realnost, ne. Pa čekajte, kome vi da se žalite? Zaštitniku građana? Bio sam. Isteran sam napolje. Nemam izgleda vezu, nemam pare, da li sam ružan, da li sam nizak, da li šta sam, nisam mi se svideo. Puna je silikona, više silikona ima nek što ima znanja, ali to rade zaštitnici građana. Gde su zaštitnici građana? Evo, pozivam sada ministra, zamenika ministra, savjetnika ministra, gospodina sa brkovima i tamnim naočarima, da mu se oči ne vide, da dođe da vidi punu torbu dokumenata šta su njegovi puleni iz Centara za socijalni rad pisali i radili. Stojim pod krivičnom i materijalnom odgovornošću, tvrdim da u centrima za socijalni rad rade neprijatelji porodice, neprijatelji Srbije. To su neprijatelji. Izvolite, dođite, uništite me, pošto sam rekao ovo javno. I ovo ću svaki put i svakome da kažem u lice. Neka dođu, neka mi stanu na crtu, neka kažu da nisu. Puna torba, tapete po kući mogu da izlepim sa njihovim pisanijama. Dalje šape od moje dece, dalje šape od bilo kog deteta Srbije. Ako štitite migrante, štitite tamo neke, ne znam se ni ko su ni šta su, da štitite i našu decu sa imenom i prezimenom i državljanstvom. Dužni ste po Ustavu. Štitite ih vi od vaših polena, da ih ne bi štitili mi, da ih ne bi štitio ja. Ja nemam, jedan jedini izbor imam, a to je da dam život za njih. Probajte, vidite koliko sam ozbiljan. Dođite, uništite me. Čuvajte svoju decu. Hvala i pozdrav. Thank you.
Mislim da je bitno da istaknem jednu činjenicu, a to je da je jedna od tih nevladinih organizacija koja je pisala pravilnik, mislim svašta su oni nešto pisali u tom su savetu Vlade Republike Srbije, je priznala da je protivustavno da Centar za socijalni rad uđe i oduzme vam dete kao što se ljudima dešava, ali eto, to je u najboljem interesu deteta. Dakle, imamo taj ideološki konstrukt, taj, tog mamona, tog novog boga, koji se zove najbolji interes deteta i koji one određuju, ne vladine organizacije. Oni s tim idu postepeno, sad će malo žešće kada usvoje zakon, ako im budemo dali, a nećemo im dati. I kreću od ljudi koji mogu slabije da se brane, manjeg su imovnog statusa, samohrani su roditelji i tako dalje. Nažalost, jedan od njih koji do sada nije uspeo da se odbrani jeste otac tri ćerke, tri divne male devojčice, oduzete su Đorđu Joksimoviću, koji je sada sa nama, i ja molim Đorđe da dođe i da nam ispriča svoju priču. Koji je to razlog da jednom ocu oduzmete tri ćerke? Koji? Pa dragi što da vas pozdravim, mene su deca uzeta zbog bolesti žene, ne zbog, ne, znači, to nisu imala, znači, uspovi sve. Znači, oni su, znači, na prevaru, znači, uzeta deca, znači, ja nisam bio kući, znači, to je, znači, spima uopšte poznato, 2015. godine, znači, bio sam u svim medijima, sve, znači, decu mi još do danas nisu vratili, osuđen sam u sudskom presudom u sumnju u sposobnost za čuvanje dece. Znači, želim svi da se čuvamo svoju decu i da se što više udružimo i odbranimo našu decu. Hvala vam puno. Inače, Đorđe, ne znam da li ste ispratili njegov slučaj, snimljen jedan film po tome, on je i peške išao iz Kragujevca za Beograd za svoju decu, onda će neko da mi objasni da takav čovjek ne može da čuva svoju decu ili da ih možda ne voli. Ja se radujem što u mojoj branši eto ima ponekog ko je normalan, mogu slobodno da kažem. Zato što vrana vrani oči ne vadi, obično pri tim centrima ima psihologa, potrebno je nekad i da se vrši pregled psihijatra, oni neće jedni drugima da uslovno rečeno uskaču usta, već šta je rekao jedan, to najčešće kaže i drugi. Međutim, u skorije vreme, od kad su deca krenula da se maltretiraju sa maskama po školi, glas je digla jedna divna žena, majka, psiholog i psihoterapeut, koja sasvim razume i dečiju psihologiju i to što se svoj deci radi sa ovim idiotskim korona merama, a boga mi i svima nama. Ona je u svojoj školi u kojoj radi digla glas, a to može skupo da vas košta danas ako dignete glas. Zato jedan aplauz i pozdrav za Tamaru Bradić, psihologa i psihoterapeuta. Dobroveče, dragi ljudi, poštovani roditelji. Moje ime je Tamara Bradić, ja sam psiholog i psihoterapeut i izuzetno mi je drago što smo se okupili baš ovde u ovom broju da pokažemo da smo zapravo mi veoma odgovorni roditelji koji vode računa i vole sebe, svoju decu, ali i zemlju Srbiju. Mi više ne pristajemo da budemo žrtve svakodnevne medijske manipulacije. Oni nas sabotiraju i urušavaju zdravo tkivo našeg društva. Urušavaju porodicu, međuljudske odnose i to zarad nečijih ličnih interesa i profita. Dragi moji, postoji jedan etički princip u medicini koji kaže da ukoliko neka mera ima više štete nego koristi,
onda ona postaje besmislena. Tako da ove epidemiološke mere, koje se nekako menjaju ne iz dana u dan, nego juče smo videli iz sata u sat, pa ujutru imamo obavezne maske na polju, a onda uveče ta obaveza postaje samo preporuka. Pa hoće li se više dogovoriti? Veoma je važno da znamo da stepen panike koju indukuje ova vlast preko kriznog štaba i medija, taj stepen panike bi bio odgovarajući, ali samo u situaciji u kojoj bi ljudi padali mrtvi na ulici. Ali to se, kao što vidimo, hvala Bogu, niti je dešavalo, niti se dešava. Ali, ono što se dešava, posebno u mojoj terapijskoj praksi, je da su mnogi ljudi izuzetno anksiozni, ozbiljno uplašeni, razvili su, nažalost, fobije, panični napadi su sve češći i prosto to postaje izuzetno zabrinjavajuće. Ali da li neko iz ove vlasti uopšte brine o mentalnom zdravlju i da li je ikada brinuo? Pa ne. Inače, zdravlje nije samo fizičko odsustvo bolesti, već je zdravlje stanje balansa, ravnoteže, koju osoba uspostavlja u sebi, a onda između sebe i svog socijalnog okruženja. Da li neko od ovih donosioca ovih rigoroznih mera, da li nekog uopšte zanima kako se ljudi osjećaju? Da li su svesni na koji način urušavaju imunitet dok ljudima prete kaznama, zatvaranjem fakulteta i škola, policijskim časom i ostalim suludim merama? Da li to oni nama hoće da zabrane da se družimo? Da li hoće da zabrane deci da čitaju emocije jedni drugima sa lica? Jel to poenta? Pouzdano znam da se u nekim muzičkim školama na času solfeđa je zabranjeno pevanje, dok je u zemljama u okruženju na svadbama zabranjeno igranje. Pazite, da nije toliko maliciozno, bilo bi smešno, ali nije smešno. Da li to oni hoće da nam prekinu život uopšte i radost? E pa neće moći. Bogu hvala. Ima puno divnih, osvešćenih, samosvesnih ljudi koji šalju poruku radosti i poruku života. I za to ćemo se aktivno zalagati. Što se tiče škola, nama nije potrebno, ovo mi je izuzetno važno da kažem, nama nije potrebno obrazovanje koje umesto kritičkog mišljenja i slobode ličnosti neguje površnost i nerazumevanje suštine, koje žmuri na vršnjačko nasilje, ali zato kada treba da se ispuni neka globalistička agenda, stavlja deci masku preko lica. I to deci sa smetnjama u razvoju. I molim vas, dragi ljudi, izuzetno je važno da budemo medijski pismeni i da se informišemo sa različitih izvora. Jer ova borba će trajati dugo, ali ja verujem u pobedu dobra, u pobedu ljubavi. Hvala vam puno. Mnogi mladi ljudi, kada sve ovo vide, mladi, a pametni i informisani, jer ima raznih mladih, mada većinom nam je mlado svesna i voli slobodu, možda su se ovi stariji navikli iz nekih vremena da je normalno da država interveniše u sve aspekte vašeg života, ali mlađi ljudi to ne žele, što je sasvim prirodno. Međutim, ne žele ni da imaju decu u ovakvoj zemlji i zbog toga je to veliki problem. Ne znam da li znaju ovi što slušaju po službenoj dužnosti da majke neće da rađaju decu jer im se u porodilištima stavlja maska preko lica tokom porođaja. Odavste pre normalno.
jer im se beba odvodi posle 15 minuta da primi vakcinu protiv seksualno prenosive bolesti hepatitisa B. Jer ako ona ne pristane na to, šalje joj se centar za socijalni rad čim dođe u kuću da oni vide da li će da ona vodi računa o svom detetu ili neće. I što je najbizarnije, čuo sam slučaj žene kojoj su već u dete bilo preterminski rođeno, znači jednostavno tipovano, već u institutu za neonatologiju su hteli centar socijalni rad i intervenisao da oduzme dete. Dakle, nije uspela da ga uzme u ruke, a ne da nešto pogreši. U situaciji kad se razni Šarčevići usuđuju da nekoliko puta prete da će oni oduzimati nekom decu, u toj atmosferi da se deca prave i rađaju, pa tu nam ne može pomoći ni velika Slavica Đukić-Dejanović, ministarka za ta pitanja. Zbog toga sam ja dovela jednu mladu ženu večeras ovde da nam kaže šta mladi misle i kako oni zamišljaju da je moguće uopšte stvoriti porodice u Srbiji, a ne biti maltretiran od strane države. Sanja Babičković iz Subotice došla čak. Ukoliko vas je, braće, sestre, pomaže Bog. Čas mi je što me doktorka Jovana pozvala večeras da govorim pred vama. Meni je, ja nisam prosvetar, ja nisam pravnik, ja nisam lekar, ja sam ovde došla da predstavljam običan narod. Došla sam da predstavim sve one ljude koji još uvek nisu, ali planiraju da zasnuju porodice i da imaju decu, ali ne u ovom sistemu. Ne u ovome što pokušavaju da sprovedu, u ovome to ne želim. Braćo, sestre, meni je, izuzetno imam tremu, izuzetno mi je, hvala vam puno, treba mi, zaista mi treba vaša podrška. Ja sam ovde došla večera zbog svoje buduće dece, i zbog vas i vaše dece. Tako je! Trudit ću se da budem što kraće, ne zamerite ako se zbunim. Za mnoge ova godina smrtonosnog virusa koji nemilosrdno kosi sve pred sobom i odnosi živote, a za mene, verujem i za mnoge od vas, ova godina u kojoj vidimo početak pokušaja jednog totalnog porobljavanja kontrole, depopulacije pod okriljem projekta COVID-19. Ovi gore, nećemo ih imenovati jer oni ne zaslužuju da ih imenujemo. Nazvaćemo ih to. To gore. I odlučila da se igra, i to žestoko da se igra s nama i našim životima i našim integritetom. Te su počeli da čupaju onu najvažniju kariku u lancu jedne porodice, jednog društva, jednog naroda, života i razvoja, a to su deca. Bravo! Mi vrlo dobro znamo da deca nisu sposobna da se brinu samo o sebi, nisu sposobna sama da se zaštite. To je zadatak nas odraslih. I to je naša dužnost i naša obaveza. Bravo! Bravo! Budu li iščupali tu kariku, budu li uništili našu decu, mi nestajemo i to morate da shvatite. Skrnavili su nam istoriju, znači presekli su nam prošlost, mi ne znamo našu pravu istoriju, a sada presecaju našu budućnost i mi ostajemo na sredini. I mi ćemo da se urušimo, jer nemamo prošlost i nemamo budućnost. I to nećemo da dozvolimo. Oni žele, dakle, pre svega moramo da shvatimo jednu stvar.
Ovo se tiče svakog od nas, svakog pojedinca, jer je ovo borba za opstanak. Budu li nam uzeli decu i oblikovali po svome, jer ja mislim da svi mi vidimo da se ovdje uvodi u ovoj državi danak u krvi i da oni hoće da oblikuju decu po svom, da prave jednu vojsku koja će nas da istrebljuje, sve nas koji nismo htjeli da se povinujemo ovoj novoj normalnosti koja je sve samo nije normalna. I mi ćemo da budemo predstavljeni kao njihovi neprijatelji, kao izvor zaraze, kao sociopate, mi smo već sociopate, jer ne pristajemo na ono što nije normalno. Šta treba da dočekamo narode za koju deceniju? Da rođena deca postanu naši neprijatelji. Treba da ćemo dočekati da bežimo, da se sakrivamo po šumama, pećinama, planinama od rođene dece, jer će oni da naprave vojsku od njih i ona će biti naučena i obučena da nas istrebljuje. Ovo zvuči morbidno, ali ovo je scenario koji nas čeka ukoliko sada ne ustanemo i ne zaštitimo našu decu. Ja ću sada da kažem jednu stvar i bit ću neskromna, uopšte me ne interesuje ko će šta da misli. Ja jako volim svoj narod i nama je biološki ugrađeno, nama je to duboko ukorenjeno, to je nama u genetskom kodu. Mi smo rodoljubi, mi smo srdačan narod, oni su nas ubedili da nismo. To tamo gore, ubedili su nas da ništa ne vredimo. Ali mi jesmo, braće i sestre. Mi imamo razvijen osjećaj i potrebu za bliskošću, za dodirom, za ljubavlju. Mi negujemo tradiciju, porodicu, prave vrednosti, običaje, kulturu. Mi smo buntovni, mi smo hrabri, mi smo borbeni. A oni pokušavaju decenijama da nam nametnu njihove nakaradne standarde i sve ono što je bolesno i izopačeno. Ćemo mi to da prihvatimo? Nećemo! Ja sam sigurna da nećemo, jer nikada i nismo. Uticaja ima, jer nas bombarduju sa svih strana, ali mi nikada nismo i nikada nećemo prihvatiti njihove boleštine. Nikada! Ono što mene brine, s druge strane, jeste to što osjećam da nama ponestaje snage. Mi smo umorni, opravdano. A slušajte me dobro. Mi sada ne smemo da budemo umorni. Ajde da odmaramo kad budemo dobili ovu bitku. Sad nam treba snage više nego ikada. Moramo da izađemo iz hipnoze i moramo da imamo svest o tome šta se događa. Ali ne samo svest, potrebno je da delamo. Potrebno je da delamo. I su u pitanju za životi naše dece. Naša deca odlaze u ono što se nekada zvalo škola. Danas su to sofisticirani koncentracioni logori, gdje deca, osim što se guše pod maskama, nemaju slobodu kretanja, nema pevanja, nema kolektivnih sportova. Pa šta je to? Ćemo tamo da puštamo decu? Ne! Tamo će da uče za koju godinu, a već ulazi na mala vrata. Učit će o pedofiliji, o incestu, o homoseksualizmu kao o normalnoj pojavi. Jer to treba da dozvolimo. Narode, tako je, onda će da vam prete, on će da vam prete neki centri za socijalni rad, neke tamo strane službe, će vam prete oduzimanjem dece zato što nećete da im stavljate maske, nećete da ih šaljete u logore, nećete da dozvolite da im ubrizgavaju otrove. I onda će da vam
po tamo nekim izgovorima i tamo nekim izmišljenim smrtonosnim virusima, ako vam dete zakaši ili kine ili ima visoku temperaturu, jer deca nikada se nisu razboljevala od ove godine, jel? Onda će da vam oduzmu to dete. Onda će sutra dođu, upašće vam u kuću, pa će da vam odvedu dete i da rade sa njim šta im se prohte. Ćemo to da dozvolimo? Narode, ne smemo to da dozvolimo. Da se našom decom trguje, da se naša deca ubijaju, sakate, oštećuju. Mi smo došli danas ovde, do ovim psihopatama i ovim monstrumima, a znamo da nas pratite, vi ste se uvo sad pretvorili i nas pratite 24/7, to mi znamo, mi aktivni korisnici društvenih mreža, ako nas cenzurišu večito, ograničavaju i sad nas slušate, znamo vrlo dobro. Slušajte me sad pažljivo. Deca pripadaju biološkim roditeljima. Deci nećete sakrivati osmeh hrpama. Jer je dečiji osmeh nešto najčistije što postoji. A vi ste prljavi i to ne podnosite, bagro jedna. Nećete da vam trujete decu vakcinama. Nećete da ih oštećujete, da ih ubijate, da ih kradete iz porodilišta, da ih prodajete strancima, pedofilima, političarima i ostalim glavonjama i bolesnicima. Ta djeca nisu vaša, nego naša. Mi moramo danas da im damo do znanja da više ni jedno dete ne smeju da taknu prstom, da više jedno dete ne sme da bude oštećeno, ubijeno, ukradeno, ne sme više nikome da padne na pamet da oduzme jedno jedino dete. Svi u vas, djecu vam ne damo. Ali bi bilo da nije imala tremu, ja ne znam. Neverovatne su srpske žene, ja ih volim, naravno ne u onom smislu kakvom bi ovi volili da se volimo. Ali srpske žene su žene sa petljom, ja računam za muškarce da se to podrazumeva. Tokom ove borbe, petogodišnje, zaista sam upoznala žene sa petljom, da ne kažem nešto što ne bi trebalo da kažem. Jedna od njih je večeras ovde, Ana Obradović iz Narodne inicijative. Kome duzme prase? Reči su koje su obeležile 2015. godinu, gde jedan poljoprivrednik kaže na pomen da će se za neplaćenu RTV pretplatu izvršitelji ići po kućama i oduzimati imovinu, on kaže doslovce, kome duzme prase? I nagoveštava, kad ga on bude pravio, neka ga onda uzme pa neka ga nosi. A ko je pravio našu decu? Ko ih vaspitava, odgaja, hrani i oblači? Gde je tu naša borba? Mi smo navikli da kažemo ćuti, može i gore. Dokle ćemo da ćutimo? Kad jedan poljoprivrednik sa takvim žarom kaže kome duzme prase, gde smo mi? Pa evo, dobrodošli na samit robova u koncentracionom logoru Srbija. Ispred glavne institucije. Ispred
ispred glavne institucije svih institucija u državi, institucije Aleksandra Vučića. U ovoj državi nema više pravnog poretka. Postoji samo ta jedna jedina institucija ispred koje smo danas. Zakoni i ustav važe samo za nas robove. A šta su oni uradili pod parolom za našu decu? Rasprodali su sav domaći kapital. Rasprodali su sve državne fabrike i naše državno zemljište. Pod parolom za našu decu, puneći džepove samo isključivo za svoju. I da vam kažem jednu stvar, vi znate da je danas u Srbiji po poslednjem popisu minimalna zarada 30.367 dinara. To je nekih 270-280 eura. Prosečna potrošačka korpa iznosi preko 600 eura, računa se sada za tročlanu porodicu. Je li to za našu decu? Da budemo gladni, žedni, bosi i konstantno dužni. U tu istu potrošačku korpu, znači oni uračunavaju hranu, komunalije po njihovim jeli statistikama, mesečni prevoz i čak 480 dinara na mesečnom nivou koje odvajamo za obrazovanje. Znači 12 meseci po 480 dinara, to je nešto manje od 6.000 dinara. To nije dovoljno da se kupi jedan komplet udžbenika za jedno dete. A šta ako imate dvoje dece? Ili šta ako imate troje dece? Ko će njima da plati knjige? Pri tome imamo na desetine ovlašćenih izdavača i svake godine se te iste knjige menjaju. Deca ne mogu knjige da nasleđuju. Gde smo mi u svemu tome? Kao robovi ovog društva koji, eto, ćutimo jer može i gore. Da li oni zajedno sa izvršiteljima koja su nova SS divizija, koja otimaju kuće, plate, lične dohotke i penzije, da li oni rade u korist naše dece? Evo da vam ispričam jednu stvar iz ličnog iskustva. Ja rekao, meni neko kaže da čekam. Vidite kako su izvršitelji naši novi način kako da nas pljačkaju. Recimo, vi dugujete 10-12 hiljada dinara za struju, informatiku ili bilo koji drugi komunalni račun. Izvršitelji više ne stavljaju šapu na vašu platu, nego se nakače kroz komunalno preduzeće i nabijaju vam isti račun. Znači, od 10.000 za struju postane 17.000. Pa onda svakog meseca kako ide kamata na struju, tako ide i kamata na neplaćene račune izvršitelju. Iz meseca u mesec, iz meseca u mesec, vi ste sve siromašniji, dok i dalje radite za 200 ili 250 eura u robovskim uslovima. Dokle? Znate kako se to zove? To se zove zelenašenje, lihvarstvo. I to je ova država omogućila pojedincima da se bogate na našem radu, na našim porodicama, a sve navodno u korist naše dece. I zato sam ja danas ovde da govorim za svaku Jovanu, za svaku Anu, za svaku Tanju i za svakog Vladimira ove zemlje, jer mi ćemo biti i danas sankcionisani za sve ovo što kažemo ovde. Zato nemojte ćutati, gore je došlo. Nemojte ćutati, jer može i gore. Hvala. Nažalost, među nama ima i ljudi kojima je neko ukrao dete. Dakle, možete li zamisliti gori zločin? Krađu deca radila je struka, razna struka, medicinska, matičarska, policijska, svi su bili upleteni. Sa nama ovde je jedan otac ukradenog deteta koji je u nedostatku institucija države, pa postao i sam institucija jer je sam istraživao ko je decu krao
i za to ima dokaze. Jedini je problem što to niko neće da procesuje u Srbiji. Vladimir Čičarević. Draga braće i sestre, pomože Bog svima. Promukao sam, pokušat ću. Želim se zahvalim što ste došli u ovolikom broju. Ovo je dosta. Ovi koji nisu došli, žao mi je. Nadam se na nekom narodnom skupu da će nas biti mnogo, mnogo više. Ja ću ovo da počnem sa jednim videom zapravo. A to je video koji se poslednjih meseci provlači preko društvenih mreža. To je ona devojčica od 4 godine u nekom podzemnom kanalu koji su stavili na jedan pleh i uzeli organe. To je trgovina decom o kojoj ja pričam. Mi smo društveno odgovorni i moramo da se borimo za našu decu. Krađa beba u Srbiji nije stala, ona se dešava od posle Drugog svetskog rata, previše je ukradeno dece i mi moramo tome stati na put. Ono što ću još da vam kažem, ko je upleten u trgovinu bebama u Republici Srbiji? Bolnice, matične službe, Institut za patologiju, groblje i institucija koja je najviše zla nanela srpskom narodu, to su centri za socijalni rad. Ono što mnogi ne znaju, to je da matične službe imaju nekoliko levela, nekoliko nivoa, gde kada uđe dete sa matičnim brojem ili ako ne uđe sa matičnim brojem, negde tamo u Leskovcu ili Nišu izađe sa novim identitetom. To je ono što mi pokušavamo da dokažemo na sudovima, u tužilaštima. Doveli smo decu sa DNK analizama, doveli smo nađenu decu, ali tužilac kaže ja to ne smem, ne daju mi odozgo. Takođe, ono što mene najviše od marta meseca najviše volio, to je da se mnogo beba odvojilo od majke zbog projekta COVID-19 i od marta meseca sam rešio da proučim šta je to korona. U nekim mojim videima sam to objavio. Dosta ljudi se diglo po pitanju toga. Kao neko ko predvodi najveću organizaciju koja se bori protiv trgovine decom, želim sledeće da vam kažem. Molim vas, ne verujte u tu laž. Nećemo dozvoliti da nas lažu, nećemo dozvoliti da nam otimaju decu, zabranit ćemo i srušit ćemo svaku COVID infrastrukturu u Republici Srbiji koja ima za cilj da smanji populaciju, koja ima za cilj da nemamo pravo na izbor, nećemo moći ni da se zaposlimo, nećemo moći ni da primimo hitnu medicinsku pomoć ako ne budemo bili testirani sa lažnim PCR testom i ako ne budemo dokazali da li smo bolesni ili nismo od projekta COVID-19. Ja vas molim, sad ovog momenta činjenica da je problem nestale dece na prvo mesto, ali paralelno sa tim Republika Srbija sada odmah mora da se bori protiv COVID infrastrukture od ljudi iz vakcinaškog lobija, od ljudi koji žele da nam u telu unesu ono što mi ne želimo, od čega će naša deca i mi u narednom periodu oboljevati i ne daj Bože umirati. U poslednjih mesec i po dana, čini mi se da je oko 4 ili 5 bebica preminulo, pretpostavljamo zašto. I što najgore, u ovoj zemlji niko ništa, za ništa ne odgovara. Ovo je problem što smo mnogo krivične prijeva poneli za trgovinu decom, niko ni za šta ne odgovara. I ono što ću vam također reći, a to je da ne moram da pozivam na revoluciju, revolucija će doći sama od sebe. Decu vam ne damo. Obratimo i predsedniku Republike Srbije. Ali
ima neki lektor, imamo dilemu šiptaru ili šiptare, samo to neka mi neko ja. Ovako, ja sam zvanično napisala jedan dopis koji ćemo mu predati u ponedeljak utorak kad bude radilo ovo, pošto on stalno radi možda i sad tu, ne znam. E, sada vi ćete mi reći da li se slažete. Ja sam rekla ovako, mi smo grupa građana, rodoljuba, roditelja. Mi smo grupa građana, rodoljuba, roditelja, deca ovog naroda i zemlje, poštovaoci i čuvari njene slobodarske tradicije i duha, ljudi koji sa setom i tugom gledaju njeno postepeno urušavanje i guranje većinskog naroda koji je stvorio na socijalnu, ekonomsku, kulturnu, pravnu marginu. Vrlo smo svesni okupacije koja se dogodila 5. oktobra nakon državnog udara, kao i pipaka duboke države koji su okupirali naše institucije. Međutim, svakom razumevanju, strpljenju, trpljenju kome ne usledi spasenje, dođe kraj. Ne znamo šta ste kome obećali i koje političke akrobacije su deo umetnosti mogućeg, ali znamo da mi nismo obećali nikom ništa, sem zaveta Bogu koje je sveti car Lazar uobličio onu poznatu. Nije važno kakva me sila napada, već koliku svetinju branim. Ne znamo da li ste svesni kakva i čija sila danas napada Srbiju, niti da li ste njen svesni saradnik, ali znamo da smo mi danas na braniku naše svetinje, naše dece. Od vas kao neko ko ima mogućnost da ne potpiše zakon koji usvoji Narodna skupština, zahtevamo da onemogućite usvajanje ovakvog nacrta zakona o pravima deteta, koje daje neograničenu mogućnost za tumačenja centrima za socijalni rad, koji sada imaju prava da odvode decu iz porodica bez sudske odluke pod velom orvelovskog najboljeg interesa deteta. Takođe zahtevamo da se izbriše obavezna vakcinacija kao pravo na zdravlje i da se roditelji ni na koji način ne proganjaju od strane centara za socijalni rad zbog svoje odluke o vakcinaciji, naročito nakon poslednjih slučajeva umiranja beba nekoliko dana nakon vakcinacije. Zahtevamo da se zabrani mogućnost stranog usvojenja po ugledu na takvo rešenje u Rusiji i da se skine oznaka službene tajne sa predmeta koji se tiču dece koja su pod sumnjivim okolnostima oduzeta od porodice. Takvih slučajeva ima sve više i grehe i sramota da roditelji traže svoju decu po društvenim mrežama, a da javnost koja traži odgovore bude saslušavana u policiji. Zahtevamo konačno procesuiranje svih krivičnih prijava koje su podnela udruženja roditelja nestalih beba i kažnjavanje monstruma koje su godinama krali decu majkama i očevima. Zahtevamo da se sve takozvane preventivne mere u takozvanoj epidemiji sprovode dobrovoljno, a naročito da roditelji odluče o nošenju maski i vakcinaciji svoje dece, kao i da ne budu maltretirani i diskriminisani ni deca, ni nastavnici od Ministarstva prosvete. Sramotno je i neprihvatljivo da zakone koji se tiču naše dece pišu nevladine organizacije sa 5 zaposlenih, sponzorisanih od stranih po zlu poznatih fondova. Još je sramotnije da osobe iz tih organizacija sede u telima vlade Srbije, a ne znamo da li su dete i videli čak i na UNICEF-oj razglednici. Kristalno
nam je jasno da se kroz mehanizme naše države planira da sprovodi moderan danak u krvi koji se već sprovodi u zemljama zapada, što potvrđuje i skorašnji slučaj Srpkinje u Beču koje je po anonimnoj prijavi oduzeto troje dece, a jednogodišnja devojčica data u porodicu gej para. Mi naše porodice nećemo dati i branit ćemo dobrobi dece svojim životima. Na vama je da učinite da do toga ne dođe. To ćemo mu proslediti u ponedeljak. A sada ćemo mu dati poklon, koliko će to biti moguće od obezbeđenja. Ova zemlja je toliko paradoksalna, zakoni su toliko paradoksalni, živimo u jednom indukovanom ludilu. Da recimo ja kao psihijatar nemam prava da pregledam predsednika. Prisilno. Dakle, nemam prava ako on neće. Ali znate šta imam prava kao doktor medicine po zakonu? Imam prava da ga vakcinišem. Imam prava da ga vakcinišem. Kao što i sam rekao, on je hronični bolesnik. Sekirali smo se kada je išao na VMA. Hronični bolesnici spadaju pod grupu koja se obavezno vakciniše protiv gripa, te ću ja predsedniku, o Bože, dati ovaj špric sa krvavim parama. Bravo! Bravo!